A skoro svaka zima donese nam nekoliko kilograma viška, no dobro nam je poznato da je proleće pravo vreme za početak detoksa i dijete. Raznovrsna ponuda zelene salate, spanaće, mladog luka i rotkvica daje nam širok spektar zdrave hrane i ostavlja malo prostora za neke izgovore. Kako da se istovremeno rešite i prolećnog umora koji smo danas više puta pomenuli, ali i onih zimskih kilograma, pitamo doktorku Tatjanu Mraović, specijalistu higijene i dijetologa sa Vojnom medicinske akademije u Beogradu. Poštovanje doktorka, dobrodošli, kako ste? Hvala na pozivu, odlično. Vi nemate problema sa ovim prolećnim umorom, prolećnom depresijom i sličnim terminima? Ništa se ja ne razlikujem od onih koji često traže moju pomoć, znači da bismo nešto postigli, svi moramo da se trudimo, to što sam ja stručnjak ne znači da ne treba i da sprovedem ono što znam. Tako da... Znači nije uvek lako, ni u svom slučaju. Pa pazite, da li je lako? Lepo je, uspešno je, zdravo se osjećate, nešto mlađi, u dobrom ste pokretu, ali zima je zima, što vi kažete, odnosno svaki period godine može da bude izazov da se opustimo, da ne pazimo, pa se onda negde u proleće stvarno i setimo da nismo vežbali celu zimu, da smo imali dobre izgovore, da je vreme ovako i onako, mada ova zima nije bila takva, ali eto sada je vreme da malo porazmislimo o tome kako da se vratimo onome što stalno spominjemo, da, to je dobra forma i dobar stil življenja. Da, upravo to, dakle ne mislimo samo na fizički izgled, ne mislimo samo na kilograme, već i na to kako se uopšte generalno osjećamo. Tako je, ili jednom reči zdravlje. Tako je, pomenula sam ovaj izraz prolećna dijeta. Sad ne postoji dijeta koja je, da kažemo, samo prolećna, već je taj režim ishrane zapravo baziran na svim ovim divnim namirnicama koje možemo naći na pijaci, u prodavnici, upravo u ovo godišnje dobe koje je mnogima od nas i omiljeno. Meni se sviđa taj naziv prolećne dijete, prosto zato što proleće budi neku novu energiju, novi život, nove planove, tako da nemam ništa protiv tog izraza, razliku od nekih drugih kada se dijeta upotrebljava kao druga reč u tom sloganu. Međutim, nije baš da mi samo imamo sada tu neku svežu hranu, tu neku zelenu salatu ili sve ono što ste već spomenuli. To je sada prisutno cele zime. Ako bismo želili time da se hranimo, mi bismo to i uspeli. Međutim, zima i hladnoća, nešto ubrzaniji metabolizam traži neku konkretniju hranu. E sad, ovih 30 stepeni koji nam baš i nisu onako u martu bili za očekivati, nam daju upravo onaj polet kada ne jedete, kada vam se ne jede, jer su velike temperature, pa da to iskoristimo sada, da stvarno tu zelenu salatu, rotkvice, spanać i sve ono što je po meni iz raja izašlo. I ono divno voće koje nam sada stiže. Upravo to, znači obratih se povrću kao izašlo iz raja, jer nema kalorije, ima puno vlakana i stvarno će da napravi taj neki fini prolećni detoks. A voće mora da bude ograničeno. Znači, ima dovoljnu količinu šećera da ako preteramo, a mi obično preterujemo i mislimo da možemo kilogram jagoda, a ako smo kupili trešnje, i to će biti negde na jelovniku isti dan. A još ako smo uz jagode pazarili čokoladu, eto problema. Mislite ono da se utopljenu čokoladu, ako može i šlag. Ne, znači, kad je voće u pitanju, treba ga jesti, nije bitno vreme kada će da se unosi, bitno je da to bude 100, 200, 300 grama, to već ja određujem kome koliko potrebno. I to je sve. Dve užine pre podneva, popodneva i to će biti u redu. A sa povrćem prosto ne možete mnogo da preterate. Znači, bilo da je u obliku sveže salate, bilo da je pripremljeno termički na ovaj ili onaj način, samo ne prženo. Sad razmišljam o tim salatama i moram vam priznam da nekako mene salate ne drže sasvim sitom. Ja tu moram nekako da dopunim. Kako da budemo siti, a da mršavimo ili da se barem ne gojimo? Ajde tako da kažemo. Nisam sigurna da vas salate ne drže sitim s obzirom kako ste vitki. Ali dobro, teoretski to je dobro pitanje. Međutim, drže sitim. Drže sitim upravo zato što se teže vare, što su dugo u stomaku, što prave volumen u crevima, što imaju vlakna koja vam pružaju taj lažan osjećaj sitosti, a što ako ste nekim maslinovim uljem ili možda komadićem sira, kuvanog jaja ili nekog mesa, znači toliko je sad nekih vrsta obrok salata, ne govorim samo o dresinzima, oni nam nisu potrebni, onda postižete tu apsolutnu sitost. I nije za izbjegavati, molim vas, naglašavam, nije za izbjegavati parče hleba u sve to. 30, 40, 50, 60 grama integralnog dobro dođe uz tu neku salatu i onda ćete sitost, sigurna sam, nastupiti.
I negde sa ovim toplim danima, kada evo obučemo nešto kraću haljinu ili prosto uskočimo u nešto što nam je možda onako malo knap, skloni smo, ili sam barem ja sklona tome, da pomislim kako bi bilo dobro biti onako restriktivan prema sebi 5, 6, 7 dana i ne jesti ništa. Takav šok za organizam se nikome naravno ne preporučuje, ja se naravno osvestim i odustanem od toga koliko već istog dana. Ali priznat ćete da imamo tu tendenciju da nekako šokiramo svoj organizam i napravimo totalnu pometnju, jer nije dobro izbaciti nijednu grupu namirnica, pa iako su to ugljeni hidrati. Mi smo danas apsolutno skloni tome da ili preterujem ili da potpuno odam u drugu krajnost. A neka zlatna sredina, to retko postoji. I obično bismo da preskočimo večeru ili ako možete ih nekoliko dana da ne jedemo ili skoro ništa ne jedemo i da sad očekujem da se sve reši. Neće se rešiti. Te i takve dijete koje su brze, apsolutno ne gube ono što treba da se izgubi, a to su masne naslage. Ako ih niste izgubili, vi nećete rešiti problem, ti će se kilogrami brzo vratiti. Apsolutno je potrebno dugo raditi, kad kažem dugo, i posle postignutih željenih kilograma, jedno vreme morate da budete pažljivi da bi se te masti u nekim mesecima, možda godinu dana posle postignute željene težine, izgubile. Tek osoba koja ima dobru konstituciju masti, mišića, može da održava svoju telesnu težinu kako treba. I za svaku novu naviku nam je potrebno vreme. Ništa ne možemo ishitreno da rešimo. Prema tome, ne izbacuju se ugljeni hidrati, neophodni su, uvek se spominje ona cifra 50-60%. Nisam rekla da se jedu šećeri, nisam rekla da se insistira na pekarama, na belom brašnu, na one četiri bele smrti svakako koje su se spominjale, toliko puta treba izbjegavati. Ali ne ugljene hidrate koji su sa vlaknima, ne integralno, ne povrće koje sadrži takođe ugljene hidrate i jedna mala količina voća. Želim da vas pitam i za te takozvane detoks sokiće koji su izuzetno popularni poslednje godine na našem tržištu, naročito za konzumente društvenih mreža. Tu možemo videti razne detoks paketiće, sokiće i tako dalje. I to sam imala priliku da probam. Tri dana, dakle, pijete sokove umesto obroka i čak i vode, čini mi se. Sad ne mogu tačno da se setim. To, recimo, da neke rezultate. Ali da li je to zaista zdravo? Ja sam upravo rekla da će to dati kratkotrajne rezultate. Izgubili ste nešto vode, ako malo duže traje, nešto i mišićna masa strada. Kako da vam kažem, to je sve populacijono, to je sve atrakcija. Danas je vreme apsolutne atrakcije, pomodarstva da će neko, nešto, neki sokić, neki detoks da reši problem našeg ponašanja. Ali za tri dana ne možemo zapravo da uradimo ništa. Apsolutno ne. Niti je to neophodno. Ali, postoji ono veliko ali, ako to treba da bude eventualno uvod u posljednu pravu medicinsku nutritivnu terapiju pa da prelomite, znate, ono kažu ja ne mogu da izgubim tako lako apetit, u što ja ne verujem, znači videla sam mnogi koji mogu i normalnom ishranom smanjivanjem samo porcije da postignu te rezultate, onda još i žali Bože, da preporučimo tri dana, ali od mene preporuku ne možete da čujete. I stalno ta dilema, da li voće cediti i praviti od njih te sokiće ili ih... Nema dileme, ne treba da ga cedimo, treba da ga žvaćemo. Žvakanje troši kalorije, vežba naše mišiće, održava zdrave zube. U ustima se nalazi enzim u pljuvačci koji već počinje varenje šećera u ustima. Zašto bismo mi jedan organ predviđen, a to su usta, za početak varenja gasili sokovima time što pijemo? Drugo, kad vi popijete ceđeni sok, vi ste popili nešto veću količinu, odnosno pojeli veću količinu voća, to vam ne treba. Ne možete 100 grama voća i 150 napraviti čašu soka. I da se vratimo sad na onaj prolećni umor, pardon, i tu prolećnu depresiju koja je prisutna kod brojnih ljudi, to sad već nije nešto što je retkost, na koji način hrana i uopšte ta dijeta, kad kažem dijeta, mislim na režim ishrane, u ovo doba godine može da nam pomogne da se ipak osjećamo poletnije, bolje i da negde ostavimo te probleme za sobom? Apsolutno može. Problemi su veći kod onih koji su imali loše hranjenje do momenta kada nam proleće kreće. Svakako da neko ko je na 30 stepeni već imao više kilograma, lošu ishranu prethodnih nekoliko dana se neće dobro osjećati. Ako su to hronični bolesnici, ako imaju visok pritisak, onda je stvarno urgentno da što pre pređu na ishranu laganu, to je apsolutno poznato svima šta bi značilo, to je neki potaž, to je neka supa. Ako imaju visok pritisak da nema soli u toj hrani, to je neka salata, to je neko vareno povrće. I pa neki sladoled?
Nemam ništa protiv, ali po neki, recimo jednom nedeljno. Dobro. Doktorka, baš ste strogi. Pa nisam, ja sam samo objektivna. Ali dobro, to je jedna posebna tema. Znači, što se tiče samog raspoloženja, ono je vezano i za našu fizičku neaktivnost, za san. Znači, laganije se hraniti, znamo šta to podrazumeva, redovno se hraniti, molim vas, nema nikakvog preskakanja obroka, nikakvih 17 sati nejela. To je sve atak na organizam. Pričate o autofagiji? Pričamo o svemu. Znači, ima i oni koji su dobrovoljno preskočili večeru ili još veći broj onih koji nikada ne doručkuju. Znači, to je navika gojaznih, apsolutno. Prema tome, jedemo kao, ja uvek, sad ću da citiram sebe, ne znam koliko puta to već naglašavam, jedemo kao bebe. Mi svoju bebu hranimo na 3 sata, mi smo nečija deca, molim vas, na 3 sata nešto malo uneti. Malo, kao porcija, lagano i biti nešto u pokretu. Za starije je to dovoljno da bude šetnja, 5-6 sati nedeljno, bez aplikacija, bez praćenja koraka unutar svakodnevnih aktivnosti, nego zapravo prošetati 5, 6, 7, 8.000 koraka svakoga dana uz neku laganu muziku u nekoj prirodi, ako je to moguće, to će vam prijati. Biti pozitivan u mislima i probati da legnete pre ponoći, da legnete u jednom danu i ustanete u drugom. To će sve, taj prolični umor i to neraspoloženje oduvati zajedno sa košom. Hvala vam puno. Hvala, doktorka. Trudit ćemo se da ispoštujemo vaše savete. Eto, ako ste se prepoznali u nečemu od ovoga, znate šta vam je činiti.